oblako. Evo, možemo polako očekivati početak Narodne litije. Evo, znači možemo vidjeti već panoe. To je to. Sad sam ja i nažalost jedini koji s timom, ali neka ostane za uspomenu. Evo, neću ništa da pričam i krećemo. Znači ovi sa skuterima na baterije jako brzo prolaze, mogu da povrede inače pešake, to je posebna priča, to treba pokrenuti istu akciju i polako to je to. Možemo vidjeti monaha Antonija, možemo vidjeti kako to je uživo. Ja ću polako prići monahu Antoniju. To je tvar. Malo ću držati ovo rastojanje, naravno. Spoštovanje i uopšte. Tako to. To mi je to. Nisam znao, malo sam poranio. Ali ajde, šta ćemo. Evo, snimit ćemo. Evo, snimit ćemo. To je to. Ćao! Kako je? Kako si? Pa evo, dobro je. Super. Kaži nešto pametno za moj kanal. Priprema za litiju, kao i obično. U 5 sati, ja došao ranije. 4 sati. A koliko je sad, sati? Tako treba, ćemo krenuti pola pet. Dobro, oko pola pet, evo. Tu je Monah Antonij, naravno. I polako. Dobar dan! Kako ste? Ja se izvijam što vas maram, ali znate kako je to tako mora? Pa što se mora, nije teško, a ne mora. Pa treba to malo ljudi da... Kažete mi samo pošteno ovako... Vidite da su nas sve blokirali. Ne, pa to ću da vam kažem, šta se dešava loše s vama? Zašto su vas obrisali, blokirali? Obrisali, sad imamo zbor istine, pa idemo ispod četka. Kažete mi... Izvini, molim. Pa imamo i na ABC-u, onome tamo i na... Sestri iz Niša, došli. Radnica, ako treba, što treba se povrde, kaže, tu je žalbe, sestra treba. Ljudi, to vam je to. Samo da ja sačepa. Dragi pratioci, ja ću samo, neću lice, snijem, samo ću pitati kolegu koji je, da se prebacite. Pa različiti uglovi. Koji je kanal? Nemoj da se prebacuju, neka budu i kod tebe malo, ti svaki put imaš najmanje gledalce. Neka, nema veze, pusti mene. Pa dobro. Koji je vaš kanal? Kanal je Zbor istine. Zbor istine? I to je to, 365 litija, evo počinjemo za koji minut. Zbor istine, 365 litija, počinju za koji minut. Zapretite i taj kanal, pa polako. Malo, jedan kanal zavisi, ja ću biti uvek kontra od, pošto dve kamere će verovatno biti, ako ne dođu još neki mediji. Tamo gde je moj kolega, ja neću biti tu namerno,
i idem sa druge strane. Pa ako voli kakav ugao, neka uživa. Moj kolega ne priča puno, ja malo smaram, ali nema veze. Takva je priroda kanala. Hvala Bogu, tako je. Takav je kanal, po tome sam i poznat. I, naravno, idemo na Antonije, da završimo mi našu priču. Da smo počeli, pobrisali sve zadnjih godinu, dve, šta je bilo na tim kanalima. Privatizali, ostavili smo na privatno sve videe dok ne prođe 3 mjeseca, pa ćemo probati da se vratimo. Ali... 90 dana, to je okej. Okay. A kažete mi samo na čemu ste... Jer je pretilo da nas trajne. A na čemu ste pali? Je li možda onaj nevidljivi? Je li nevidljivi? Ili govor mržnje? Govor mržnje. A tu hvataju? Sekta je prijavila tamo YouTube i sad oni iznađu. Uglavnom govor mržnje. Nema veze sa... Jedna je možda bila zbog ovo C19. Nevidljivog, dobro, okej. Okay. Ali uglavnom ovo. Znači, prijavljaju ovi. A tu su meni oborili kanal, isto. Da. Tako da, sad smo počeli iz početka, ali oni ne diraju te dok ne dođeš do neke broja koji je za njih opustan. Kažite mi koji je kanal, evo, ako vi kažete, evo, zapletite to. Važno. A koji je kanal? Zbor istine se sad. Zbor istine. To ćemo da snimamo i to ćemo da snimamo i emisije. Počinjemo, ako Bog da, za jedno 7-8 dana. I tu snimamo litije. Zbor istine, ali imali smo malo 15.000, sad imamo 2.500. Pa dobro, ja sam imao 2.1, sad je... Pa ako raste po 5. Znači, sad jedva opet da... Opet negde guše, negde nešto guše, tako da... Ništa, ajde polako. Evo, dragi pratioci, šta da vam kažem, to je to? Pa pomože, Bog oče. Ja sam iz... Pišite komentare da mogu da, kakav je slika i zvuk, to uvek pitam. Odlično. 2019. ja sam pošao na prvi protest, na drugi protest. Prvi protest je bio 1,5 miliona mokrih nogu. Drugi protest došao sam sa čuvenim bubnjem, tako sam i počeo. Neke video sam uspeo sa starom tehnologijom i da snimim. Objavio sam, a eto, posle toga bubanj spava, a kamera radi. Svi snimatelji koji su na ulici, da vam kažem, su vaše oči. Mi smo ugroženi, mi smo u opasnosti. Ali svi snimatelji su vaše oči, izađite i nemojte mi da snimamo za vas. Nego vi, ako možete, gledajte svojim očima, jer mi ne možemo da vam dočaramo ono što možete da osjetite, da, ono što mogu, ne može, taj adrenalin, taj miris, ta frka, ta panika, taj bol, taj plač, to batinjanje, to guranje, ta masa, ta energija, taj adrenalin, mi to ne možemo da prenesemo preko kamere, zato vam kažem, ako bilo ko može da dođe, izađite na ulicu, batalite nas, snimatelje, i to je to. Idemo dalje. Opusti se. Šta imaš u rukama? Imam ovaj ovo. Dobro, šta je to? Šta piše? Lazar, je li tako? Ja, Lazar. Čekaj da budeš velika, ovako se snima, kad je neko nizak, onda ga snimiš ovako, onda on bude malo veći, sad si ti velika, vidi koliko si, brate. Jel možemo? Znači... Bez lazera, tako? Ništa, sve najbolje. Vidi ga Oskar taj. E, vidi. Daj, pokaži. Kako? Evo ga, original, dragi pratioci, evo original, pokazao. Dete vam je sve pokazalo, šta da, ja ne zanima me, neću se mešati. Dete je sve pokazalo. Idemo dalje. Raspričao sam se zato što sam to naučio od jednog velikog novinara koji je, nažalost, pokojni. Inače, u pitanju je jedan dobar kolega i neko ko je mene učio kako se snima i priča. Front 69, možete zapratiti njega i njegov kanal koji još uvijek postoji. On me je učio kada ovako dođeš i kada snimaš i kada počne, mora da se popunjava vreme. U to vreme
bi trebalo da se priča nešto lepo dok se ne sakupe ljudi. Inače, Monah Antonije se sada priprema i sada ćemo prisustvati prvom govoru Monaha Antonija.